Dobroveče iz studija 1 regionalne televizije Telemark. Sa našim večerašnjim gostom videli smo se pre 6 meseci, pre same predsjedničke izbore u aprilu. Tada je dosta toga obećao, a mi ćemo večeras pokušati da saznamo šta je od toga ispunjeno, a šta ne i da li će moći da bude ispunjeno. Ima li pomaka u gradu? Kada će u Čačak doći prvi investitor? Ko vodi glavnu reč kada je u pitanju kadriranje? Zašto Srpska napredna stranka na lokalu stoji lošije nego na Republici prema nekim poslednjim istraživanjima? Kako se troši novac iz budžeta grada? Samo su neka od pitanja koja ćemo postaviti našem i vašem večerašnjem gostu, a to je gradonačelnik Čačka, gospodin Milun Todorović. Gospodine Todoroviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Nismo se dugo videli, dosta je tema pred nama, već sam i delimično najavio o čemu ćemo sve pričati, ali želeo bih da na ovom samom početku emisije posvetimo i nekoliko minuta tragičnom događaju koji se desio u međuvremenu od našeg poslednjeg susreta. Nažalost, vaš zamenik, gospodin Radoš Pavlović, je tragično stradao početkom jula. Kao što znamo, niste mogli da birate mnogo saradnika kada je birana nova gradska vlast, ali ste se ipak izborili da vaš zamenik bude Radoš Pavlović. Koliko dugo ste ga poznavali i zašto ste se odlučili za njega? Pa profesor, sada već nažalost pokojni Radoš Pavlović i ja se poznajemo iz rane mladosti. Negde sredinom 80-ih smo se upoznali, družili smo se, sarađivali u raznim oblastima, uglavnom voćarstva i povrtarstva. Naravno da je to veliki gubitak pre svega za porodicu profesora Pavlovića, za njegovo dvoje maloletne dece, suprugu, majku, sestru, ali za nas prijatelje i saradnike, veliki entuzijasta, veliki radnik, izuzetan stručnjak, čovek koji je nesebično sebe davao i fakultetu na kome je radio dugo godina, univerzitetu takođe, ali za tih nepunih 13 meseci i gradu Čačku. Njegov doprinos je zaista nemerljiv i ono što nijednog trenutka nije se postavljao kao pitanje jeste njegov predlog i na kraju imenovanje na poziciju zamenika gradonačelnika. Nažalost, taj nesrećni slučaj, saobraćajna nesreća, i definisao je da moramo dalje, da na onim temeljima koje on uspostavio, pre svega u oblasti poljoprivrede za koju je bio i zadužen, nastavimo, a to zaista odlično rade momci s kojima on najviše je sarađivao, mislim na Radojicu Gavrilovića, na Bojana Gavrilovića i ostale zaposlene u Leru, da idu dobrim putem. Kako je izgledao rad sa njim? Šta je ono po čemu ćete ga vi pamtiti? Pa zaista i privatno i u poslu velika energija, želja za novim dostignućima, za onim za što je on zaista pre svega bio stručan i na svom poslu u Trgušinima imao i ogledno dobro, rekao bih, za sve poljoprivrednike, jeste da moramo ići napred, da moramo neke nove tehnologije, nova saznanja, nove agrotehničke mere primjenjivati, ukrupnjavati posed, raditi komasaciju zemljišta, osavremenjivati naravno i mehanizaciju, opremu, protivgradne mreže, borio se za protivgradne strelce, za atarske puteve. Rekao bih da je dao veliki doprinos za tako kratko vreme, nepunih 13 meseci, i pamtit ću te naše susrete svakodnevne, po velikoj energiji, želji, htenju da se mnogo, mnogo više ulaže u poljoprivredu. Ali ste ga mnogo ubeđivali da bude vaš zamenik, stručnjaci takvog kalibra, čini mi se, ne ulaze tako lako u politiku? Nisam ga zaista dugo ubeđivao. Posle nekih desetak dana posle lokalnih izbora 2016. godine, sedeli smo kod njega kući na terasi i vodili naš zajednički neobavezni razgovor o viziji Čačka, pre svega u oblasti poljoprivrede. Naravno, ja kao veoma neuk za tu oblast sam to sa pažnjom slušao i u stvari ponavljao mi je nešto što mi je ponovio bar 50 puta u našem ranijem druženju i prijateljstvu. To je nešto što zaista ja i tada i sada posebno podržavam i mislim da smo se u nekoliko rečenica dogovorili da je on prihvatio tu veliku obavezu i od tog prvog dana kada smo 20. juna obojica izabrani na te
visoke funkcije, da vodimo grad Čačak, da smo radili timski, da smo radili zajedno, svaki svoje oblasti, da smo se odlično dopunjavali i kažem da je dao veliki doprinos koji ne smemo da zaboravimo. Niste bila u zemlji kada se dogodila tragedija, ali ste se brzo vratili. Da, ja sam bio službeno odsutan. Nažalost, ta vest me dočekala van Čačka, odmah sam se vratio u grad. Mislim da smo dostojno ispratili našeg profesora i da i porodici i prijateljima ublažili tu bol koja je velika. Čekali smo, naravno, posle nekog protoka vremena, tih naših tradicionalnih 40 dana žalosti, da uđemo u razgovor sa ostalim potencijalnim kandidatima za to visoko mesto, zamenik gradonačelnika, da vidimo šta su sve prednosti i mane kandidata. Kao što znate, po zakonu o lokalnoj samoupravi i gradonačelnik i zamenik gradonačelnika se biraju iz redova odbornika i došli do konsenzusa da to bude koleginica Milica Dačić. Da, život ide dalje. Dakle, kao što ste rekli, pao je izbor na Milicu Dačić. Spekulisalo se da će to možda biti Igor Trifunović. To su bila ta dva imena koja su se pojavljivala u javnosti. Čuli ste kritike opozicije, ali prvo da čujemo od vas zašto Milica? Pa Milica Dačić je jedna mlada obrazovana devojka koja je za tih godinu i po dana, koliko se mi poznajemo, dala jedan veliki doprinos, pre svega u nekim projektima koje je vodila zajedno sa kolegama iz lokalnog ekonomskog razvoja, pre svega, i članom gradskog veća za privredu i ekonomiju Mihajlom Jovićem. Ja sam vidio tu energiju i želju da se i uči, da se ističu nova znanja i mislim da bez mladosti i energije ne možemo napred. Moj izbor je da Milica Dačić bude moja zamenica. Evo, za ovih nepunih 15 dana vidim da nisam pogrešio. Zaista je devojka puna energije, ušla u 30. godinu života. Pitanje sada šta je mladost, šta nije mladost, ali zaista ima iskustva. Nije ona bez iskustva, bila je i asistent na fakultetu sa visokim prosekom. Završila pravni fakultet. Kažem, dala je i doprinos kroz razne projekte koje je zajedno sa i koleginicom Novaković takođe vodila. I mislim da nisam, kažem, pogrešio. Moj izbor isključivo. Ja želim da biram svoje saradnike. Koalicija koju predvodi Srpska napredna stranka se složila sa tim i dala joj veliku podršku. Čak na samom glasanju videli smo da su i neki odbornici iz opozicije takođe dali svoje poverenje Milici Dačić i ja ne sumnjam da će ona da i nauči puno i da se uz iskusnije kolege usavršava na kraju i nas nešto starije mora neko da nasledi. Da. Već ste delimično odgovorili na kritiku opozicije da nemam iskustva za tako odgovornu funkciju. Jedna od sledećih kritika jeste da je ona bila 36. na odborničkoj listi, da je to izbor Ostoje Mijailovića. Znate šta, ja nikada nisam mešao mane sa prednostima i iluzije sa vrednostima. To je nešto nespojivo. Nisam mešao to u privatnom životu, ni u poslovnom, naravno ni u ovom političkom. Rekao sam već da je Milica mlada i obrazovana devojka, da ima podršku i moju i svih saradnika i pomoćnika i načelnika uprave. Tu je sa nama u timu, veoma doprinosi razvoju već u ovih nekoliko nedelja. Ne sumnjam u nju, mislim da će opravdati to poverenje, a vreme pred nama koje će zaista ili demantovati ili potvrditi ove moje pretpostavke. Da. Upravo izbor Milice Dačić opet je nametno u pitanju javnosti. Da li vi i koliko se pitate za neka postavljenja u gradu? Pa dakle, imate li vi uticaj, odnosno dajete li predloge i odlučujete li kog će gde biti postavljen? U Čačku je koalicija Srpske napredne stranke i ostalih koalicijskih partnera. Da ne zaboravimo i SPS i DSS, SDPS, Pokret socijalista, SPO i PUPS, naravno. Konsenzusom donosimo sve odluke. Mi kao vodeća partija i partija koja ima najveću odgovornost za vršenje vlasti, ne bežimo od toga, naravno, daleko od toga, a ujedno ja kao član predsjedništva Srpske napredne stranke od maja prošle godine, naravno da imam veoma uticaja na te odluke. Nikada niko nije isključio, naravno ni ja. Tražimo najbolje rešenje za grad Čačak i za one institucije u opštoj oblasti koje mogu da se prezentuju kroz svoj rad. Isključivo cenim rad, red i disciplinu. Za sada
odlično odgovaraju ljudi na svoje zadatke, mislim i na pomoćnike, i na Bojovića, i na Milića, i na gospođu Đoković, kao i načelnici uprava, direktori javnih preduzeća, direktori ustanova. Zaista imamo sa čim da se ponosimo u Čačku. Imamo dosta odgovornih ljudi, ljudi koji znaju svoj posao. Na stranu politike, ja sam njima na početku rekao da do 16 sati ili 17 ili 18, 19, do kada radimo, da za politiku nema mesta u gradskoj upravi. Posle tog radnog vremena svaki ima pravo da se bavi svojim političkim angažmanom na ovaj ili onaj način i sa tim nikada nećemo imati problem. Ali da imamo zajednički stav po raznim osnovama i naravno i kadrovskim rešenjima, naravno da imamo. Ni ne merim to tako zaista da li je neko nečiji ničiji. Svi smo mi građani, predstavnici grada Čačka, građana Čačka i tako treba da se ponašamo. Kako izgledaju ti sastanci? Da li, ne znam, dođe koalicioni partnerom, iznese predlog za neku funkciju ili za vašeg zamenika, ili dođe gospodin Mijailović, Parezanović? Je li svako od vas iznese neke predloge ili... Ne, to deluje mnogo ozbiljnije, zaista. Prvo, imamo koalicione partnera koje veoma uvažavamo i zaista koji daju veliki doprinos. I PUPS, i SPS, i svi nabrojeni, da ih sada ne nabrojam ponovo, i kroz gradsko veće, i kroz samu odborničku grupu, i kroz skupštinu, naravno, i kroz sve institucije koje funkcionišu. Dolazi do isteka mandata, neisteka mandata, nažalost i do ovih tragičnih situacija kao što smo imali sa zamenikom Pavlovićem. Nigde ne žurim, uvek sagledavamo više aspekata tih, pre svega mogućnosti odgovora na tu veoma važnu funkciju, a sve su važne, pa onda dolazimo do zajedničkog stava. Da li je to predlog, kvalitetan predlog našeg koalicijskog partnera ili nestranačka ličnosti. Ja bih ja samo podsjetio da imamo dva člana gradskog veća koji su nestranačke ličnosti, većinu, rekao bih, direktora javnih preduzeća i ustanova koji su također nestranačke ličnosti, pre svega poštujemo struku. Naravno da ne bežimo od toga da i politika delegira svoje kandidate i to je sasvim legitimno, zbog toga izbori i služe, ali mi nosimo odgovornost i snosimo odgovornost i snosit ćemo je za te naše izbore. U toku je konkurs za izbor direktora Doma kulture, da li je već doneta odluka? Ne, kao što sam rekao, to tako ne funkcioniše. Naravno, postoji komisija koja meri kandidate. Koliko ja znam, ima dosta kandidata za tu veoma važnu funkciju. Gospodin Jerotijević je dugi niz godina izuzetno dobro obavljao tu funkciju. Meni je žao što on nije konkurisao, zaista mislim da je dao veliki doprinos uopšte razvoju ne samo Doma kulture, već i uopšte kulture u Čačku. Veoma odgovoran i predan čovek. Nadam se da će ostati u sistemu i da će i nekim drugim kandidatima koji budu izabrani na konkursu dati svoju podršku. Ne sumnjam u to, ali kažem, to tako ne funkcioniše zaista. Pre svega komisija i struka treba da proceni stručnost, a onda na politici da to verifikuje. I to je taj način. Dobro, a kada su u pitanju direktori turističke organizacije i sportskog centra, bilo je, kada su imenovane sadašnja lica, da se radi o VD stanju i da će u roku od 6 meseci biti raspisan novi konkurs. Kada možemo očekivati trku za ta mesta? Pa naravno da će to biti sve u skladu sa zakonom. Zakon je prepoznao funkciju vršenja dužnosti ili vršenja funkcije direktorima do godinu dana, dakle, da će biti u 6 meseci ili godinu dana, bit će sigurno konkursi. Ono što je tada takođe bilo, kao što se sećate i vi i vaši gledalci, dosta spočitavanja zašto mladi ljudi, zašto oni, a ne neko drugi. Vreme je demantovalo te zlonamerne komentare i uopšte ljudi bez hipoteka, roditelja, rođaka i tako dalje. Mislim da ta dva mlada momka, iako Oljević i Stevani, su dali veliki doprinos za ovako kratko vreme i da se tu boljitak vidi. Mi ćemo meriti i dalje rezultate njihovog rada i mislim da veoma brzo će biti konkursi za ove dve ustanove. Dobro. Poslednje istraživanje agencije Faktor Plus, o tome se dosta govori u poslednjih 2-3 dana, pokazuju da Srpska napredna stranka ima slabe rezultate na lokalu u odnosu na Republiku. Po tom opet istraživanju imate bolje rezultate nego sama stranka. Kako uopšte komentarišete te rezultate? Verujete li u ta istraživanja? Video sam, naravno, kao i svi sugrađani, ta istraživanja. Za mene su oni samo podstrek za sve nas da radimo još više i bolje, a jedino merilo su zaista izbori. Mislim da smo na istom nivou na kakvom smo bili u procentima kada saberemo naše koalicione partnere koje vrše vlast
i samo Srpsku naprednu stranku i ostale partnere, kao što sam rekao, koji nisu u ovom istraživanju uzeti u obzir, mislim i na DSS i na PUPS i na Pokret socijalista i sve ostale, to je taj nivo. Mi imamo 43 odbornika u Skupštini grada Čačka, dakle to je većina poprilično od onih 38, dakle 43 odbornika, imamo mnogo želje i energije i dalje da radimo. Skoro sam izjavio da tuđi porazi nas samo više obavezuju da mnogo više radimo i da tu odgovornost nosimo na svojim plećima. Mislim da je interesantno istraživanje sa mnogo aspekata, ali kažem, ja se mnogo ne obazirem na to zaista. Mislim da će sugrađani posle prvog mandata, a to je za 2,5 godine, meriti rezultate rada, želje nekih kandidata da se bave politikom ili da se ojačaju sa svojih legitimnih političkih stavova, naravno, i poštovaći uvek volju građana. U ovom slučaju naših sugrađana, mislim da će posle te prve etape od 4 godine oni imati dobrih razloga da razmisle da li su za nastavak, produžetak poverenja aktualne vlasti ili smene vlasti ili dolaska nekih drugih ljudi. Još jednom kažem, i Srpska napredna stranka i lično ja uvek ćemo podržavati volju naroda. Da. Koliko mogu da zaključim, nećete podržati inicijativu opozicije za neke vanredne lokalne izbore? Pa znate šta, toliko neozbiljno ne bi išli zaista da se na osnovu jednog istraživanja raspisuju vanredni izbori. Vlast u Čačku je stabilna, rekao sam, sa 43 odbornika vladajuće većine. Budžet se puni sasvim zadovoljavajuće. Svi uglavnom projekti koje smo i aktivirali i koji su u toku bit će završeni. Ono što ćemo raditi u naredne 2,5 godine, naravno, da će naši sugrađani i javnost uopšte biti upoznata, tako da, eto, za 2,5 godine ćemo se meriti nekim izborima pa ćemo vidjeti ko je u pravu. Da, dobro. Istraživanje po svemu sudeći najava političkog angažovanja gospodina Ivana Ćarlovića, prvobitnog kandidata Srpske napredne stranke za gradonačelnika. Očekujete li da Ćarlović uđe u politiku i da li bi to na neki način moglo da promeni odnos političkih snaga u gradu? Pa mislim da je dobro da što više mladih i obrazovanih ljudi bude u politici. Mislim i na lokalu i naravno i na republičkom nivou. Da li će gospodin Ćarlović ući u ovu sferu, to već zavisi od njega. Ne bih spekulisao zaista sa tim. Mislim da, kažem, je dobro da se što više ljudi aktivira, da što više ljudi daje svoje programe i da onda građani to na izborima mere. Ja bih sve ostavio to za neko buduće vreme da vidimo kako će se to razvijati. Opet kažem, na osnovu jednog istraživanja ne mogu se donositi neki ozbiljni zaključci, pogotovo ne dugoročno. Kako ste vi zadovoljni radom povereništva Srpske napredne stranke u Čačku? Član ste predsedništva, ali koliko nekako stičem utisak, ne mešate se previše u rad stranačkih organa na lokalu. Svaki ima svoj posao. Ja posao gradonačelnika shvatam zaista i kao veliku počast, ali i zaista veoma odgovorno i predano. Radim svakog dana sa svojim saradnicima, ne samo ja, naravno i moji saradnici, da sada ne nabrojam i pomoćnici i zamenica i načelnici, uprava, direktori. Radimo na dobrobit svih Čačana. Ja sebe doživljavam kao gradonačelnika svih Čačana, bez obzira na versku, rasnu, političku pripadnost. Trudit ću se da do kraja mandata tako i ostane. Učinit ću sve da tako u stvari i bude. Što se tiče angažmana u stranci, rekli ste, sam ja član i predsjedništva stranke i glavnog odbora stranke. Povereništvo ima svoje zadatke, svoje obaveze. Dva poverenika, Parezanović i Trifunović, obavljaju svoj posao na zadovoljavajući način. Imamo preko 8.000 članova na teritoriji grada Čačka. Velika organizacija, nosi naravno i dosta i dnevnih problema. Operativno i poverenici u mesnim zajednicama i samo povereništvo u Čačku funkcioniše na zadovoljavajući, po meni zadovoljavajući način. Sve one aktivnosti koje sprovode i kroz sistem povereništva, ali i kroz sistem narodnog poslanika, čine dobro gradu. To je meni najvažnije, da nema opstrukcija, nema je, da ima pomoći sa svih strana i zaista tu radimo kao tim, donosimo odluke zajedno, ali oni nose naravno svoje breme odgovornosti kao poverenici
stranke u Čačku. Vi ste neko ko do sada nije iskazivao neku političku ostrašćenost, niste se oglašavali ili su to zaista bile retke prilike kada ste se oglašavali na neka politička dešavanja u gradu. Kako vi gledate na pojedina saopštenja koja stižu iz poverništva Srpske napredne stranke? Tu pre svega imam u vidu jedno saopštenje gde su sugrađanima deljene neke dijagnoze. Da li sva ta saopštenja gledate blagonaklono? Ja inače život gledam veoma realno. Optimista sam po defaultu, ali zaista se trudim da budem racionalan i da budem odgovoran prema svim sugrađanima. To je politička borba. Saopštenja jedne vrste, druge vrste, uglavnom su odgovori na prethodna saopštenja i tako dalje. To je politička borba koja je zaista legitimna i mislim zaista da svaka ostrašenost odakle god dolazi da nije dobra za Čačak i da nije u cilju nekog boljitka, uopšte pre svega životnog standarda građana koji je nažalost i dalje nizak. I mi smo toga svesni, naravno, zato se i borimo i radimo svakodnevno. Ali, kažem, to doživljavam kao političku borbu i to je sasvim legitimno da se odgovori na jedno saopštenje, drugim saopštenjem i tako dalje. Ne vidim tu ništa epohalno. To tako funkcioniše u politici, to sam ja naučio za ovih godinu i po dana. Ali mislim da uvek treba da sa svih strana, odakle god dolaze ta saopštenja, nekada su veoma tendenciozno usmerena ka predsjedniku Republike, ka povereniku, narodnom poslaniku i tako dalje, također nisu korektne i ne smije da budu u tom sadržaju, ali naravno kasnije dođe do revolta i odgovora koji bude još eksplicitniji. Tako da mislim da ostrašnjenost nije dobra kada nismo hladne glave i kada ne razmišljamo racionalno, dolazi do emocija, dolazi do nekih neželjenih saopštenja, trenutaka, momenata, kako god da ih nazovemo. Mislim da naši sugrađani zaslužuju da mi radimo mnogo više, da im doprinosimo svi zajedno mnogo više. Mislim na sve narodne poslanike, mislim na sve predstavnike vlasti na svim nivoima, a i oni jesu predstavnici, čim su u najvišem parlamentu Republike Srbije, i da neka stand-up politika ne može da donese ništa dobro gradu Čačku. Dobro, član ste predsjedništva Srpske napredne stranke. U subotu se najavljuje sednica. Javnost u Srbiji očekuje odgovor da li će biti vanrednih parlamentarnih izbora. Kakav će biti vaš stav za subotu? Da, dobro ste obavešteni kao i uvek. U subotu imamo predsjedništvo, odmah posle predsjedništva i glavni odbor. Naravno, idemo na lokalne izbore u Beogradu. Mislim na Srpsku naprednu stranku i na sve političke opcije koje budu želeli da uzmu učešće, naravno, u tom izbornom procesu. I još nekoliko lokalnih samouprava na teritoriju Republike Srbije. Ja lično ne vidim razlog za, to je moj lični stav, za raspisivanje i republičkih izbora. Mandat ove vlade je krenuo tokom ovog leta. Vlada radi odlično, zaista i celog leta su bili u sazivu. I ja lično sam skoro celog leta odlazio u samu vladu i svakog dana sam mogao da nađem svakog ministra na svom radnom mestu. Što se tiče beogradskih izbora i ostalih, ja zaista tu nemam nekih posebnih ni uvida u istraživanje, ni u potrebe uopšte građana Beograda za podržavanjem ovog sistema, ali ono što sam video u Beogradu, a skoro svaki drugi ili treći dan sam u Beogradu, unazad 20 i više godina, da se dosta uradilo, zaista u proteklom periodu, posebno u protekle 3 godine, i na infrastrukturi i na nekim novim sadržajima. Beograd zaista postoje jedna velika metropola, da smo oko 100 hektara onog devastiranog predela dole kod železničke stanice uspeli da saniramo, da su svi ti sugrađeni, odnosno građani Beograda, nadomešteni adekvatnim stanovima u naselju Vojvoda Stepa, da se tu krenulo u ogromnu investiciju, ogromnu gradnju, promenada izgleda fenomenalno, zaista Zemunski kej isto. Dakle, Beograd se gradi, radi i treba da bude zaista metropola, jer to je ipak naš najveći grad i ekonomski centar. Dobro. Samo za kraj da zakružimo ovu političku priču, pa da krenemo i na ekonomiju i na ono što najviše interesuje, nadam se, građane Čačka. Donet je novi poslovnik u radu Skupštine grada. Bila je zaista burna ta sednica Skupštine grada na kojoj je donet novi poslovnik. Čini mi se da je cilj bio da se ubrza rad, ali da nije došlo do toga. Kako ste vi zadovoljni radom Skupštine grada? Mislite li da se požurilo sa donošenjem tog poslovnika? Da li je ipak trebalo ići neke dogovore, pregovore sa opozicijom?
Pa taj poslovnik je u principu poslovnik koji je donet još na republičkom nivou 2008. godine, ako se ne varam. I on je u tom kontekstu i definisan. Tako je funkcioniše i danas u republičkom parlamentu. Ono što je za mene bilo fascinantno prošle godine, kada sam saznao da se 90 tačaka u gradu Novom Sadu završi za jedan dan skupštinskog zasedanja ili u Kragujevcu za dva dana. Mi smo imali tri puta manje tačaka, pa to rastežemo po 5 ili 6 dana. Ali razumem zaista i potrebu opozicije da se eksponira, politički eksponira i da iznosi svoje programe za skupštinskom govornicom. I još jednom ponavljam, to je legitimno pravo na političku borbu. Ono što je ovim poslovnikom, naravno, želeo da se učini, jeste da se napravi jednostavno efikasnija skupština, bez potrebe da se, ili želje da se bilo kome oduzima reč i pravo na svoj politički stav, daleko od toga. Mislim da smo taj deo i smanjili u popriličnoj meri. Što se tiče ustavnosti, podnet je zahtev, kao što znate, za ustavnost tog poslovnika. Radi se samo o četiri slova tog novog poslovnika, da li se osobe koje žele da prisustvuju zasedanjima sednice Skupštine grada Čačka legitimišu kroz JMBG ili ne. Ako se definiše, Ustavni sud definiše da nemamo pravo da legitimišemo osobe i naše sugrađane koji žele da učestvuju u radu Skupštine, naravno da će te četiri reči ili četiri slova biti izbrisane u tom članu. Sve ostalo je naravno pravno moguće, izvodljivo i nemamo problem sa tim. Mislim da će u narednom periodu, i već to liči na dosta, rekao bih, demokratskiju i, da budem iskren, kulturniju skupštinu, bez nekih velikih reči, bez nekog velikog sukoba, opet uvek ostavljajući pravo da i poziciji i opoziciji da iznesu svoj stav, da brane svoje stavove političke, a kažem, sugrađani su tu da to mere, da li trenutno ili na nekim narednim izborima, ali svakako će moći najdemokratskije za okruživanjem hemijske na onaj broj na koji misle da treba da imaju pravo da rukovode gradom uopšte, da im ukažu to poverenje. Imali smo dva obračuna u Čačku poslednjih mesec i po dana. Nažalost, jedan obračun sa smrtnim ishodom i jedno teško ranjavanje usred podneva na gradskom trgu. Imali ste sastanak sa tužilaštvom, sa policijom, pa evo neki kratak komentar. Šta su vam rekli na tim sastancima? Postoji li zaista problem neki u tužilaštvu, u policiji? Škripili negde kada je u pitanju tužilaštvo i policija? Pa mi imamo stalne sastanke i službe bezbednosti i tužilaštvo, naravno. To je sasvim prirodno i logično da sarađujemo. Dosta puta smo se viđali pre toga, naravno, intenzivnije posle tih nemilih događaja. Ono što je najvažnije je da su građani Čačka bezbedni. Nažalost, ta tragedija se desila u ranim jutarnim satima, ako se ne varam, u 15 do 7 ujutru u jednom lokalu, da je došlo do tog sukoba sa tragičnim posledicama. Nije lako i zaista nije jednostavno sprečiti sukobe koji su motivisani tako kako su motivisani. Bezbednost je, kažem, na povišenom nivou i pre i posle toga. Da li je tužilaštvo izašlo uvek na teren? Jeste. Tužilaštvo radi svoj posao. Naravno, imamo dosta maloletnih delikvenata koji su evidentirani, naravno, koje zakon sa neke strane, naravno, u nekom delu štiti. Oni se procesuiraju, ali ti procesi su uglavnom se svode na vaspitno-popravne ustanove. Veoma brzo se vrate iz tih ustanova i onda imamo već nešto odraslije momke koji imaju takođe sklonosti ka tim aktivnostima. Ono što je zaista evidentno jeste nedostatak ljudi u policijskoj upravi. Mi na tome radimo zajedno sa ministarstvom, mislim i na policijsku upravu i na ministarstvo. Juče smo u Beogradu imali sastanak i tim povodom, ne samo mi kao grad Čačak, već nosioci lokalnih funkcija, mislim i na gradonačelnike i predsednike opština i načelnike policijskih uprava sa direktorom policije, ministrom i svim ostalim njihovim saradnicima, vezana i za terorizam, koji je ozbiljna pretnja u Evropi, ali i za druge aspekte i brojnog stanja ljudi,
pogotovo izvršilac. Imamo obećanje da će to u veoma brzom roku, kratkom vremenskom roku da se popuniti formacije, uglavnom za operativna lica koja moraju da rade svoj posao na terenu. Mislim da ono što je najvažnije jeste da je situacija u Čačku bezbedna, da su ti događaji teško predvidivi zaista. Ja ne amnestiram nikoga, pogotovo rad policijske uprave, ljudi daju svoj maksimum. Mi imamo grad koji je izuzetno dobro pokriven videonadzorom, imamo mogućnost i mi kao gradska uprava pomažemo kao grad poprilično kroz savjet za bezbednost i sredstvima i vozilima i opremom, tako da činimo sve što možemo da bezbednost bude što kvalitetnija. Da pređemo na ekonomiju. Stigli smo već pola sata, smo pričali o politici. Nedavno je usvojen rebalans budžeta, usvojen je i devetomjesečni izveštaj o izvršenju budžeta. Opozicija kaže da nije bilo ove pomoći vlade Srbije od 60 miliona dinara da bi grad bankrotirao. E sad, šta je istina? Pa mislim da i oni znaju kao i vi, vaši gledalci, da naravno to nije istina. Mislim da grad koji ima ovakvu likvidnost i ovakvu punjenje budžeta ne može da bankrotira, naravno. To što je naša sposobnost i mogućnost da, za razliku od ranijeg perioda, crpimo sredstva iz vlade Republike Srbije i iz drugih fondova, to je naša sposobnost. Moramo li da se hvalimo, tako. I oni su svesni toga, naravno. Budžet je jedan ozbiljan akt, možda i najvažniji akt za jednu lokalnu samoupravu, kao i za državu, naravno. Velika pomoć vlade Republike Srbije ogledala se i u prošloj i u ovoj godini. Nadam se da će tako da bude i u budućnosti. Ta sredstva koja su prošle godine, odnosno 30 miliona dinara legle na račun Čačka, takođe je bila jedna podsticajna injekcija za neke obaveze koje smo mi imali, a takođe imali smo sredstva. Ove godine 65 miliona, od kojih 5 miliona namenskih sredstava, uglavnom za naše obrazovne ustanove, i 60 miliona nenamenskih sredstava je samo za ono što mi želimo van našeg plana i programa da uradimo, a jednostavno Ministarstvo financija, odnosno vlada, ima mogućnost da nam izađe u susret da se iz svoje tekuće budžetske rezerve ta sredstva opredele. I uvek ćemo se, naravno, oslanjati na druge izvore, više nego na sopstvene, to je sasvim ekonomski prihvatljivo i ako hoćete najprostijim rečnikom domaćinski. Imati svoja sredstva, raspolagati sa njima, investicije koje ne zavise od likvidnosti. Danas je 338 miliona, svi zameraju zašto je taj novac toliko, ne investira se, naravno da se investira, ali imamo, pa naravno, ja poštujem sve svoje političke oponente, ali računovodstvo je jedna supstanca. Budžet grada i budžet Republike su zaista mnogo šire sagledane. Mi smo napravili balans iz prethodnih godina 198 miliona dinara neraspoređenih i neraspoređenih sredstava i napravili smo odličan balans sa našim budžetom i želimo da imamo što više novca. Naša javna preduzeća takođe su likvidna i solventna, preko 149 miliona je njihovim računima. Takođe, izmjerili smo, da vas podsjetim, i solidarnu pomoć našim komunalnim preduzećima. Početkom ove godine izašli u susret po preporuci vlade takođe za povećanje 5-6% za predškolske ustanove i ustanovu Zračak. Dakle, svaku preporuku koju dobijemo od vlade Republike Srbije, gde se kaže može, grad Čačak shvata to kao najozbiljnije i on kaže da, jer grad Čačak to može. I grad Čačak to isprovodiće i u budući, naravno. Tako da, investicija od oko 700 miliona dinara je na kapeksu između 17 i 20% izuzetno dobro. Dakle, ako investirate između 17 i 20% budžeta, to je, verujte mi, izuzetno, to svi eksperti znaju, a ja sam radio neki posao poprilično dugo godina i makroekonomije, ali naravno i mnogo toga sam i naučio za ovih godinu i po dana, odnosno 17 meseci nepunih, i od svojih saradnika imam odlične zaista eksperte oko sebe koje mogu da pitam, i profesora Đukića i druge ljude koji su iz te oblasti, tako da ništa ne radimo preko noći. I još jednom, zaista izuzetne stručnjake u našoj gradskoj upravi, veoma vodimo računa. Znate da smo ostavili mogućnost 149 miliona dinara zaduživanja, nismo se zaduživali, smanjili smo obaveze koje smo imali za preko 30 miliona. Prihodi su dobri, čak bih rekao vrlo dobri, imamo 33 miliona
više prihoda od poreza na zarade, što će pokazati da je veći broj zaposlenih. Mi smo zatekli 10.480 u junu prošle godine, sada smo na 8.574, ali ono što je važno, isti broj je i na fondu PIO, odnosno u broju zaposlenih. Dakle, ti ljudi nisu otišli. I naravno da će uvijek dolaziti do fluktracije odlaska ljudi, ali neki broj ljudi u istom broju obimu i dolaze. Tako da, to je veoma važno da se ne napravi tu disbalans u odlasku, odnosno smanjenju broja, neprirodnom smanjenju broja nezaposlenih samom migracijom stanovništva. 87 miliona više prihoda od poreza na zarade u odnosu na 2015. godinu, to su parametri koji su egzaktni. Imamo dosta velika podržavanja od poreza na imovinu iz ranijih godina. Naša ideja rebalansom jeste da ta sredstva više ubacimo u naš budžet, radimo na tome, radit ćemo u narednim godinama. Imamo jednog poreskog obveznika s kojim želimo da napravimo i sa državom, naravno, zajednički sporazum o konverziji tih obaveza u vlasništvo grada, i to je za naš velika stvar. Takođe, poreze na takse, poreze na isticanje firmi, druge javne prihode, dakle, imamo dosta prihoda i mene raduje povećanje prihoda. Dakle, budžet mora da bude razvojni, mora da se investira, kažem uvek, u tom procentu, ali mnogo više sredstava, preko 1,5 milijardi ove godine sredstava od Republike Srbije, to ne smemo da zaboravimo i to je meni posebno drago, zaista, da posle dugo godina i dugo vremena Vlada Republike Srbije, grad Čačak, prepoznaje, investira i želi da Čačak bude destinacija za investicije. Preko 300 miliona dinara trenutno na računu. Ima li problema sa investicijama? To je, čini mi se, i pritužba Međunarodnog monetarnog fonda na račun Republike da kaskamo, odnosno ne izvršavamo ono što je planirano u budžetu kada su u pitanju investicije. Je li u pitanju papirologija, procedure? Da vam kažem, mi smo i ova sredstva koja smo rebalansom opredelili za neke pozicije jesu uglavnom sredstva koja će se izvršavati do kraja ove godine u saradnji sa ministarstvima. Ovih dana očekujem da potpišem i ugovor o izgradnji fiskulturne sale za školu 1. novembar i za ustanovu Zračak. Takođe participiramo 50-50, odnosno mi ćemo dati veći iznos sredstava zato što smo mi PDV obveznici, i druge investicije, kao što je i Ministarstvo turizma opredelilo 35 miliona za Gornju Trepču i ostale investicije. Dakle, mi moramo pratiti servisnu saobraćajnicu takođe za industrijsku zonu. Mi moramo imati opredeljena sredstva u budžetu da bi mogli da apliciramo. Projekte radimo, užurbano radimo, puno stvari koje nismo imali da bi mogli uopšte ta sredstva da crpimo. Investicija nijedna ne kasni. Ono što je za grad Čačak najvažnije, ono što je predviđeno ovim budžetom, osnovnom odlukom u budžetu za 2017. godinu, nijedna jedina ne kasni. Iako kasni, to je nekoliko nedelja. Naravno da su javne nabavke i uopšte procedura takve kakve jesu i da ukoliko neko uloži žalbu, da ona sama i pomera rok za izvršenje tih radova. Ali da smo uložili 117 miliona dinara u vodosnabdevanje naših, pre svega, sela, mislim i na Mojsinje i na Donju Trepču i na Gornju Trepču, da radimo magistralni vod takođe ka Ježevici i Viljuši, da radimo kanalizaciju u Preljini, da radimo kanalizaciju u Ježevici i Viljuši u tom delu, da ćemo raditi u nastavku naravno i Parmenac i Beljinu i Jezdinu. Dakle, nijedna investicija koja je planirana ne kasni. Ja kažem, što više sredstava, to bolje. Bez potrebe da mi akumuliramo ta sredstva, ali znate da imamo u fazi izgradnje rekonstrukciju Doma vojske za potrebe gradske biblioteke i svaku situaciju plaćamo. Rok završetka radova je negde april sledeće godine, dakle to su ogromna sredstva iz budžeta grada, skoro 1 milion evra, tako da mi moramo imati sredstva i za redovno funkcionisanje i za naravno one osnovne potrebe i kao što su i plate zaposlenih i sve ostalo što je neophodno. Sve obaveze i sve preporuke vlade gde se kaže može, grad Čačak je ispunio i ispunjavat će u budućnosti. Spomenuli ste ulaganje države, 1,5 milijardu, uglavnom je to otišlo na opremanje nove industrijske zone. Dosta smo govorili o industrijskoj zoni i dolasku investitora. Najavljivali ste za leto potpisivanje prvog nekog predugovora, pred izbore, kada smo se poslednji put ovde videli. Kako ide opremanje industrijske zone i kada možemo da očekujemo taj neki predugovor sa tim prvim stranim investitorom? Ja sam očekivao, naravno, zato sam i rekao da će tokom leta doći do prvog potpisivanja predugovora sa stranim investitorima. Ono što
Ono što mene raduje jeste da smo tokom celog leta dobili zaključke vlade i za elektrifikaciju same zone i za gasifikaciju, sve ono što je nama i za servisnu saobraćajnicu. U prvoj fazi, pre nekoliko dana potpisali smo sa Štrabakom i Ministarstvom privrede, potpisali smo ugovor o izgradnji druge faze saobraćajnice, gas se privodi kraju, rok za završetak svih radova je kraj ove godine. Gledalci vide upravo kako izgleda industrijska zona i neke radove koji se izvode. Da, evo, tu vide se završni radovi na gasifikaciji. Ono što je u planu jeste da se uradi naravno i trafostanica jake snage 35/110 kV, odnosno 2x8 MW za veliku industriju, snažnu industriju, servisna saobraćajnica takođe, optika je urađena, vodovod takođe, odnosno voda, kanalizacija završena. Ono što nam ostaje jeste u trećoj fazi da uradimo atmosfersku kanalizaciju, odnosno priključak na i podbušivanje same magistrale. Radovi su u punom jeku, ja očekujem, kažem, imamo zaista dosta zainteresovanih, puno radimo na tome, zajedno sa Razvojnom agencijom Srbije, sa Vladom Republike Srbije, imamo nekoliko ozbiljnih investitora koji su zainteresovani, radimo na tome i ja sam ubeđen da ćemo već u toku sledećeg dana imati nekoliko velikih fabrike i da ćemo zaposliti dosta naših sugrađana. Ubeđen sam u to i verujte mi da sam svakog dana sve veći optimista. Ono što ste do sada otkrili javnosti jeste da tu neće biti firma koja će plaćati niske zarade radnicima. Jedan od naših, ne mogu da kažem uslova, ali zaista pregovaračkih aduta jesu i naše kvalifikovane radne snage iz svih oblasti. I inženjerskog kadra, skoro 800 inženjera godišnje izlazi za naše dve visoko obrazovane ustanove i sa Fakulteta tehničkih nauka i sa Visoke škole strukovnih studija, ali i sa Agronomskog fakulteta, to je skoro nekih 900 inženjera. Želimo sofisticiranu fabriku, želimo što veće plate, to je nama i kao gradu naravno veoma važno, ali naravno našim sugrađanima da imaju i odgovorne poslodavce i da imaju što veće zarade. I svi ostali profili, naravno, i ekonomske i pravne struke, jer to je neophodno za funkcionisanje jednog sistema. Stvaramo preduslove, dakle, rekao sam da se ne ponavljam, prva i druga faza servisne saobraćajnice, gasifikacija, elektrifikacija, oko 500 miliona, skoro pola milijarde dinara je Republika izdvojila sredstava za ove investicije, odnosno za industrijsku zonu, grad Čačak negde oko 75. Radimo zajedno, imamo veoma često zajedničke sastanke i u Čačku i u Beogradu i sa izvođačima i sa ugovaračima i sa investitorom, naravno, tako da i nadzornim organima, tako da radimo sinhronizovano i mislim da ćemo do kraja godine imati opremljenu zonu, a ubeđen sam sledeće godine i prve fabrike, ne fabriku, već fabrike koje će zaposliti naše sugrađane i imat ćemo motiv da radimo još više, da taj prostor od 22 hektara, odnosno 18,11 hektara, tačno koliko ostalo umanjenjem za naš konjički klub, stavimo u funkciju i još nekih 3,23 hektara koliko imamo već ranije opredeljeno za poslovanje. I tu lokaciju takođe opravljamo i MRS-om i svim ostalim sadržajima, tako da imaju mogućnost i planski definisanu i mogućnost dobijanja dozvola, ali kažem, veoma kompleksan i ogroman posao. Nažalost, sada se ne vidi ovo što ste videli, to samo delovi rada. Gas se vuče 2,6 km sa udaljena glavna regulacijne stanice iz Baluge, trafostanica od Vapeksa, dakle iz Konjevića skoro 3 km i tako dalje. Ja bih napomenuo da smo samo tokom ove godine uradili i rekonstrukciju visokonaponske mreže za Elektromreža Srbije, uložila 1,5 milijuna evra. Čačak 3, dakle Vidjuša, Čačak 1, Ovčar Banja, da smo Ovčar Banje sanirali preko 35 miliona dinara, investirali u čišćenje korita reke Morave i nasipanje Ovčar Banje, stavljamo neku pristojnu funkciju, ali pre svega kao brana od onih elementarnih poplava koje smo imali 2016. i 2014. godine, da je opredeljeno 23 miliona dinara kroz JVP Srbija vode za uređenje korita Zapadne Morave kod Vape i Viljuše, dakle 900 hektara ćemo braniti u budućem periodu od tih velikih kiša. Intenzivno radimo na rekonstrukcijama i saobraćajnica, kao što znate,
i Slavka Kupeže, Radovana Jovanovića i dela od Kamenog mosta i sam Kameni most u Trbušanima do komune. Dobra veza naše sugrađane, pogotovo sa tog područja, jeste da ćemo već do kraja ove godine sanirati ulicu 503, 505, deo puta Trbušani Prijevor, odnosno Prijevorski put. Juče na sastanku je to definisano sa javnim preduzećem Putevi Srbije. Ono što ćemo raditi, to će ostati nešto da kasni u narednoj godini i narednim godinama, ali zaista mislim da nijedna investicija ne kasni, da smo zamenili oko 220 km niskonaponske mreže, da nam ostaje još, imali smo 1040 km, to je ogromna količina uopšte niskonaponske mreže, pre svega mislim na stubove i mislim na investicije, preko 430 miliona je tu investirala Elektroprivreda Srbije. Sa ovom trafostanicom od 181 milion se ne zaustavljamo. Želimo da sledeće godine uradimo takođe istu takvu trafostanicu u Mrčevicima, da i taj deo gde postoji takođe problematika sa napajanjem pre svega privrede, a onda naravno i domaćinstava, da i nju stavimo u funkciju. Preljina, Konjevići, uopšte taj deo tamo ka Brđanima veoma loše rešen sa strujom, ulazimo i taj deo. Ovih dana radili smo rekonstrukciju u Milićevcima, da imamo takođe dva privredna subjekta. Ušli smo, veoma važna i velika investicija, gde je grad Čačak 35 miliona dinara opredelio za rebalansom za industrijsku zonu u Konjevićima. To su naši domaći privredni subjekti. Na 67 hektara uradit ćemo plan. Ulazimo u izgradnju saobraćajnice širine 14 metara, nekih 450 metara dužine. Otvaramo mogućnost da se naši domaći privrednici šire, da se razvije, da zapošljavaju ljude. To su zaista izuzetno profitabilne i uglavnom industrijske kompanije koje skoro 90, ako ne i 100% svojih proizvoda, zavisi od firme do firme, izvoze na druga i treća tržišta. Tako da moramo i njima da pomognemo. Puno radimo tamo na tom delu i sledeće godine ćemo i taj deo završiti. Sigurno takođe u petak imam sastanak sa direktorom Bajatevićem, direktorom Srbijagasa u Novom Sadu, vezano za gasifikaciju te zone. Tamo neće ići čelik, ići polijetilen, ali takođe će moći da zadovolji sa 6.000 metara kubnih sve potrebe naših privrednika. Tamo je oko 900 zaposlenih, samo jedna firma ove godine zaposla 35 naših sugrađana, od kojih 7 inženjera. Dakle, to je za respekt i moramo i njima da pomognemo. Rekli smo prošle godine, ako se sećate, da su važne strane investicije, da to donosi novu vrednost svakako, ali ne smemo da zaboravimo i domaće preduzetnike, da njima dajemo svu podršku, naravno koja je u našoj moći, a možemo da i kanališemo tu pomoć kroz institucije sistema i javna preduzeća i ministarstva i same vlade, naravno, ali i da naše postojeće sisteme kao što su Sloboda, remontni zavod, fabrika reznog alata i svi ostali, da ne da padaju, već da ostanu u najgoroj varijanti u sadašnjem obuhvatu i da podižemo i nivo produktivnosti i zapošljavanja. Sloboda to čini, remont takođe, kao što znate, takođe prima zaposlene u remontni zavod. To će se nastaviti u budućem vremenu i ne smemo, kažem, da zaboravimo i te domaće privredne subjekte. Mali broj naših sugrađana zna da veliki broj firmi u Preljini i u Konjevićima ima problema sa električnom energijom, veliki broj njih radi i pod agregatima. Zaista je poražavajuće da u tom delu grada praktično energetski sistem nije obnavljan, nije se širio, da nemamo visoku struju. Ste li optimista da će to moći da se sve uradi sledeće godine? Upravo sam, nažalost, mi decenijima unazad nismo razvijali taj deo gde se prirodno razvijala industrija. Mislim i na Konjević i na Preljinu pre svega, ali na Mrčevce ne zaboravimo taj deo. I Mojsinja, katastrofalno elektrosnabdevanje. Upravo ste, ima dosta subjekata, da ih sada ne pominjem, da ne bude da reklamiram nekoga, ali ja sam u veoma, veoma čestom kontaktu sa njima, odlazim u te fabrike, video sam te probleme i mi ih rešavamo. Ne da sam optimista, mi ćemo to rešiti. Mi to moramo rešiti, jer to je njima elementarni uslov da bi mogli uopšte da radi. Imamo firmu u Preljini koja ima 168 zaposlenih i više radi na agregat nego što radi na električnu energiju. To ne smemo da dozvolimo. Napravili smo dogovor sa EPS-om, investiramo takođe u taj krak razvoja, ali kažem, i u Mrčevce i u Konjeviće sa te
ti tri jake trafostanice, velika sistema, mislim da ćemo ne sad zadovoljiti ove potrebe, idemo perspektivno da u narednih 15 ili 20 godina zadovoljimo to snabdevanje i da ljudi mogu da funkcionišu i da rade sasvim normalno i prirodno. Nažalost, nije to jedini problem, to su više izazovi za mene nego problemi. Zaista, kad se suočite sa takvim stvarima, morate to rešavati najbrži mogući način, ljudi ne mogu da stoje, moraju da se razvijaju. Ima još tu dosta izazova i kanalizacije i od fekalnih voda uopšte, sama voda, postoje sistemi koji kubure i sa jakom i dovoljnom količinom vode za svoju proizvodnju. Svaka proizvodnja je specifična na svoj način. Evo što mi radimo u industrijskoj zoni u Preljini i što radimo i krenuli smo da radimo i završit ćemo u industrijskoj zoni za domaće privrednike u Konjevićima, to su neki elementarni uslovi koji morate uraditi da bi neko gradio fabriku. Nažalost, mi smo decenijama nazad gradili fabrike bez infrastrukture i sada ljudi su, Bogu hvala, došli u situaciju da su već došli do maksimalnog broja kapaciteta i u proizvodnji i u broju zaposlenih. Da bi se širili, moraju imati mnogo, mnogo bolju infrastrukturu, a to je esencijalno za razvoj. Najavljujete i formiranje slobodne zone. U Srbiji trenutno ima 14. Kakve su prednosti slobodne zone i gde će se ona nalaziti u Čačku? Da li će to biti na ovoj novoj lokaciji hipodroma ili razmišljate o još nekoj lokaciji? Pa slobodna zona ima, sve slobodne zone su definisane, ima 14 upravo u Srbiji. Pre svega daje mogućnost privredi, posebno privredi koja je izvozno orijentisana, da ne transferuje svoja sredstva tamo gde nisu neophodna. Što će reći da ne mora na opremu da plaća carine, poreze, PDV i tako dalje, već da i sam repromaterijal, naravno, za ugradnju te sklopove. Kada se izveze roba, naravno da mora da, u to se, kažem, uglavnom odnosi i na firme koje su izvozno opredeljene. Mi smo, kao što znate, 2 miliona dinara u rebalansu budžeta opredelili za elaborat za slobodnu zonu. Stručna lica rade na tom elaboratu. Posao je dobila firma koja je već 11 ili 12 zona uradila elaborate za te zone. Dakle, imaju izuzetnog iskustva. Ono što je nama važno jeste da ta zona može da se širi. Dakle, ne mora da bude locirana samo na jednom mestu. Kada budemo, a nadam se da ćemo već tamo negde najkasnije do februara meseca i taj posao završiti, zamenica Dačić unazad 5 meseci se bavi tom problematikom, još dok nije bila zamenica. Naravno, sa ljudima iz lokalnog ekonomskog razvoja imat ćemo mnogo prednosti. Investitori će imati mnogo prednosti. Rekao sam, bez angažmana dodatnih sredstava koje nisu mala, i za PDV, i za carine, i za uvoz opreme i repromaterijala, ona će moći da se dislocira. Znači, ne mora biti na jednom mestu, može imati više zona. Naravno, i carinska služba mora to kontrolisati, to je najvažnije, ali to je već na upravi carina, odnosno upravi slobodnih zona i ministarstvu financija. I siguran sam da ćemo taj posao završiti do kraja februara meseca, najkasnije marta, i samim tim postati još atraktivnije, ne samo za strane investitore, već i za naše domaće izvoznike. Dakle, oni mogu imati svoj prostor u sklopu svoje firme, definisati kroz slobodnu zonu i samim tim relaksirati svoja sredstva, angažovati ih na neke druge investicije, nešto što je njima mnogo potrebnije. Već ste spomenuli nešto što je rađeno od puteva ove godine u saradnji sa Putevima Srbije. Postoje li planovi već za sledeću godinu? To je svakako nešto što zanima građane. Videli smo ulicu Slavka Krupeža kako danas izgleda, zaista drugačije lice ovog dela grada. Pa da, imali smo zaista i izazove u tom delu, pogotovo u gradskom delu. Mislim da su saobraćajnice dosta, ne mislim, nego vidimo svako dan u dosta lošem stanju. Aplicirali smo kod ministarstva privrede za projekat ulice Veselina Milikića, takođe i za Vrnčane, to je neko seosko područje, od Ovčar Banje do samog Kablara. Dobra vest za nas sve je da smo danas dobili saglasnost od Evropske banke da će taj projekat finansirati u iznosu od 50%, što je neke 60 miliona dinara Evropska banka, drugu polovinu grad Čačak. Dakle, taj put će se raditi sigurno sledeće godine. Ideja jeste da i autobusi i putnička vozila mogu jednostavno doći na tu turističku atrakciju Ovčar Banje, na Kablar, gde znate kakav je pogled, i imati neki kompletan sadržaj. Naravno, i više turista koji sve više dolazi u Čačak i
ali naš Čačana da možemo da imamo konačno taj prilaz koji zaslužujemo decenijima unazad. Radit ćemo dosta toga, mi smo, kažem, ono što je najvažnije svima nama jeste da bi proizvodili novu vrednost i donosili novu vrednost, moramo opremiti ove dve zone, mislim i na Preljinu i na Konjeviće, da se i strane investicije lociraju i da angažujemo što više naših sugrađana kao radno aktive. Naravno, mi kao grad imamo benefite i kroz poreze na zarade i kroz ostale takse koje će oni plaćati i privredna zona za domaće preduzetnike, također i ta saobraćajnica se nastavlja sljedeće godine i sve ostale, ne samo saobraćajnice, već sve ostalo komunalno opremljenje, i struja i gaz, kanalizacija, voda, optika, sve ono što ide kao preduslov za sve ostalo. Da bismo uradili kuću, moramo imati zaista sve instalacije tu, pa tek onda ući u samu gradnju, tako je i s ovim ogromnim zahvatima i poduhvatima. Radili smo prošle godine prijevorski put, da se ne ponavljam sve ono što smo radili ove godine, ta saobraćajnica, Kameni most, sam Kameni most, od Kamenog mosta do Trgušana, siguran sam da ćemo kraja godine izvođač uspjeti da sanira sve ono što se gore devastiralo, mislim na ulicu 503 u katastrofalnom stanju, 505 put od Trgušana do Prijevorskog puta. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima odobrila dodatna sredstva, uložili su već 16 miliona za otvoreni kanal za saobraćajnicu Aleksandra Savića, nastavljamo to već do kraja godine do Kamenog mosta, sljedeće godine sigurno radimo od Dacove kafane do Kamenog mosta, tako da ćemo imati od kružnog toka u Ljubiću do komune u Trgušanima, kompletno saobraćajnicu u punom profilu i taj deo grada završamo za, nadam se, bar 20 godina da će ta saobraćajnica biti u upotrebi u tom kvalitetnom stanju i sa trotorima, ivičnicima, odvodima, kišom, kanalizacijom, sve ostalo što je neophodno. U planu radimo i put za Rajac. Naravno, to je također devastirano u veoma lošem stanju. Bresnica, put Bakovići, Stankovići i Lesijevići, silazak na Vujetinci i nazad kao alternativni pravac također sa putovima Srbije. Dosta toga ćemo raditi u gradu. Mislim da moramo da uradimo redom i Balkansku ulicu, Zlatiborsku, Crnogorsku, Makedonsku, Solonsku, sve one ulice gde znamo da postoje azbestne cevi. Ući ćemo u projekat, završenje projekta ulice Dragiša Miševića. Siguran sam da ćemo sljedeće godine ući, ako imamo dva problema sa eksproprijacijom na ulici 10, to je jedna od vitalnih saobraćajnica zbog svih gužvi koje se dešavaju u gradu godinama unazad, ali sa 33.000 registrovanih vozila u gradu, zaista je to davno prevaziđeno, sve ove saobraćajnice koje imamo. Dakle, ulazimo, projekat je blizu kraja, negde oko 150 miliona je taj krak od Medicine rada, odnosno od Plavog mosta do Mlekare, kako mi zovemo. Kažem, nadam se i ubeđen sam da ovih 50 miliona koji smo opredelili budžetom za eksproprijaciju, da ćemo uspjeti da ta dva problema koje imamo na toj trasi rešimo, na zadovoljstvo svih i građana i nas, i da uđemo u izgradnju te saobraćajnice, puno će se rasteretiti grad, pardon, tom izgradnjom, ali nastavljamo dalje kada budemo završili plan Mladost, želimo da aktiviramo i severnu obilaznicu, dakle to je Prijevorski put, ceo onaj deo koji treba da ide, da se spaja sa budućim koridorom 11, odnosno sa koridorom 11, sljedeće godine sigurno se ulazi u izgradnju Preljina Požega autoputa, također će i to relaksirati saobraćajne gužve kroz Čačak kada se završi ta deonica. Znamo da svi putnici, ogromna većina u toku letnjeg perioda ili sa Jadrana ili sa Zlatibora prolaze kroz Čačak i to već postoje zaista neizdržive gužve. Nažalost, mnogo njih ulazi u sam grad pa onda prolaze kroz grad jer ne znam da i postoji obilaznica, vole da prolaze kroz centar, ali to su planovi za sljedeću godinu i naravno ono što radimo sa Srbija vodama već godinu dana jeste i kanal Parmenac-Katrga, oko 25 km. Podelili smo zajedno sa stručnim ljudima iz Srbija voda u tri faze. Prva faza je blizu kraja dobijanja uslova uopšte za, jer nismo imali plan u tom delu, planski akt za 6 sekundarnih cevovoda koji će biti podzemni pod visokim pritiskom, da ćemo moći oko 250 do 300 hektara da navodnjavamo. To je melioracioni kanal, naravno, u dužini od 5,5 km od Parmenca do Ljubičkeja. I u tu fazu, ubeđen sam, Srbija vode, sredstva su obezbeđena. Srbija vode će raspisati javni poziv i, naravno, izabrati izvođača i ja se radujem da se taj posao
da se krene sljedeće godine, nadam se, završi. Paralelno sa tim ćemo krenuti u drugu fazu, a to je zacevljenje tog srednjeg dela i druge faze od Ljubičkeja do Čemernice. Na Čemernici se mora raditi recipijent, odnosno projekat za recipijent, nastavka i prihvata te vode, kako budu projektanti i stručni ljudi iz Srbija voda definisali, da se taj srednji deo zacevi, ali da se jedna količina vode prihvatno produži do Čemernice, da bi mogli u trećoj fazi kasnije da radimo i projekat i izvađenje od Čemernice u Konjevićima do Katrge. Također, tamo perspektivno treba da prođe autoput Preljina Pojata i taj pojas za navodnjavanje će se smanjiti, ali također ima ogromna površina zemlje koja treba da se navodnjava. Dakle, idemo postepeno u prvu fazu, siguran sam sljedeće godine, a za drugu fazu, kada budemo radili projektnu dokumentaciju koja je veoma obimna i kompleksna, najkompleksna zato što tu ima dosta divljih priključaka, pre svega fekalne kanalizacije u tom delu, dakle, od Ljubičkeja do Čemernice, ali oni su nam dali za početak idejno rješenje koje mislim da je izvodljivo, pre svega izvodljivo, što je veoma važno. Na nama je da završimo plan i centar i Mladost da bi mogli da uđemo izdavanje dozvola. Dakle, za zacevljenje kanala treba očekivati, to je druga faza, koliko sam razumeo. Tako je. Prva faza je Parmenac, mm-hmm. Ćevapče, mi ga zovemo sifon kod Ćevapče. To je prva faza i on je otvoren kanal za navodnjavanje. Druga faza je zacevljenje, to je jedino rešenje Srbija voda. Sada treba se radi završenje projekta za prvu fazu, dakle planskim aktom. Samo tih šest sekundarnih podzemnih instalacija koje treba da, naravno tu mora da se uradi elektrifikacija, ali to neće biti sporno, jer te pumpe funkcionišu na bazi električne energije. Kad smo kod tog dela grada, bio je raspisan konkurs, odnosno tender za zaštitu hale Borac, izgradnju u Bedama. Da li je izabran izvođač i kada nije još završen taj javni poziv. Mislim da će biti sljedeći ne zatvoren i da će biti dodeljen taj posao firmi koja bude naravno stručna i koja bude odgovarala tim uslovima konkursa. Očekujem da znamo koja su sredstva neophodna i da sljedeće godine izgradimo taj bedem u tom delu Borčeve hale. Sve saglasnosti Srbija voda imamo i dobra vest također da Čačane smo pre nekoliko dana dobili i mišljenje, odnosno saglasnost Srbija voda u uređenju leve obale Morave, dakle to je kupalište sa leve obale Morave, sredstva imamo, saglasnost imamo, na nama je da radimo. Šta će se graditi u tom delu grada? Ja zaista ne znam, znam da će se graditi kupalište sa leve strane, da će se raditi teretana na otvorenom, da će se raditi dosta mobilijara i drugih nekih sadržaja za naše sugrađane sa Ljubičkeja, ali postoje ljudi u službi koji se bave time i u Sportskom centru Mladost, koji je titular tog dela grada Čačka, odnosno leve obale, i trim staza se nastavlja, kao što znate, projektom zajednice zajedno NIS-a, do samog Parmenca, kada je završimo, onda prelazimo neke druge sadržaje. Uređenje će biti sigurno parterno uređenje, mobilijari, kupalište u kompletnom obuhvatu. Ono što smo i obećali, uradit ćemo sigurno i radimo na uređenju lokala na gradskom stadionu, otvaranje prema Moravi, uređenje tog prostora u obavezi smo da uradimo u naredne dve godine sigurno kompletno uređenje Morave i da ono što je želja svih nas da se Čačak spusti na Moravu, da imamo što više sadržaja, što kultivisanih mesta, lepših i za odmor, ali i za neke druge aktivnosti. Da, kada smo kod Morave, dosta se prašine podiglo oko izgradnje jedne stambene zgrade za socijalno stanovanje, gde bi trebalo da budu smeštene 23 romske porodice, meštani se tome protive, tamo je izgrađeno i sportsko igralište. Da li će se graditi stambena zgrada, da li je to najbolje rešenje za zbrinjavanje socijalno ugroženih Roma? Mi smo aplicirali, kao što znate, na projektu Evropske unije Sklonište od vetra. Taj projekat je dobio najviše ocene. Po postojećim planskim aktima jedna, u stvari dve lokacije smo imali za jedna Ljubičke, jedna je u Paliluli, odnosno mi ga zovemo Košutnjak, na toj lokaciji za socijalno stanovanje. Negde oko 700 kvadrata je ostalo neizgrađenih na toj lokaciji.
za 23 porodice. Projekat je dobio najviše ocene i projekat je prošao. Sredstva su uplaćena na nerezidentni račun grada Čačka. S druge strane, imamo nezadovoljstvo građana i veoma ga ozbiljno shvatamo i prihvatamo i želimo, naravno, i razgovarali smo sa njima i još ćemo razgovarati. Ne želimo da silujemo ništa i nikoga, naravno. Uradit ćemo se u dogovoru sa građanima, ali ne smemo da propustimo mogućnost da naših 23 porodice, naših sugrađana romske populacije, brinemo i smestimo, zaista žive u uslovima nedostojnim čoveka. S druge strane, dobili bi dve lokacije, veoma kvalitetne i atraktivne u gradu, i Trnavsku ulicu i Sajmište. Veoma obazrivo ćemo pristupiti izvođenju svega toga. Kažem, nećemo da radimo nešto na silu, daleko od toga, ali mislim da i građani shvataju da je to neophodnost. Ja sam ubeđen da ćemo mi graditi tu zgradu za novac koji je zaista veliki, koji smo dobili od Evropske unije, da ćemo smestiti naše 23 porodice romske populacije, ali da ćemo naći i zajednički jezik sa građanima da taj sadržaj oplemenimo i da uradimo sve što je u našem zajedničkom interesu. Ubeđen sam da će sledeće godine da dođe do tog rešenja na najkvalitetniji način. Da li smo mogli da predupredimo i da znamo neke stvari koje će se desiti? Znate, ako imate planskim aktom nešto definisano dve lokacije, ne možete raditi na nekoj petoj. Problem jeste nešto onog trenutka kada se saznalo da su to, nažalost, sugrađani romske populacije. Ja zaista sa tim nemam problem, podržavam ih i želim da i oni imaju svoje mesto u društvu i trebaju da ga imaju. Imamo odličnu saradnju sa koordinatorom i sa svim predstavnicima romskih zajednica. S druge strane, razumem i građane koji žele tamo neki drugi sadržaj. Igralište za decu, žele da imaju neke druge aktivnosti. Tu postoji i gradski stadion, postoji dosta prostora da se izgradi iz svega toga. Kažem, naćemo, siguran sam, zajednički jezik i ući u tu izgradnju. Do kad je rok da se povuku sredstva? Meštani navode i primjer Kraljeva da se vrši otkup seoskih domaćinstava i koji se po oceni UNHCR-a, barem smo mi to čitali, pokazao kao dobro rešenje. Šta je to dobro rešenje? To je sada veoma diskutabilno. Svaki grad ima svoju specifičnost. Beograd ima, ko što znate, ispod Gazele jedno nehigijensko naselje, onda su tu uglavnom romsku populaciju dislocirali nekoliko desetina kilometara od Beograda sa nekim kontejnerima, takođe iz donacije Evropske unije, i to se pokazalo kao dobro rešenje. Tamo ih socijalizovali, uključili u društveni život, u obrazovni sistem i tako dalje. To je Beograd uradio pre, ako se ne varam, 7-8 godina i to se pokazalo kao dobro rešenje. Nažalost, Beograd ima i drugih nekih loših iskustava da se sa jedne lokacije preseli na drugu van Beograda i da se oni vrate na treću, ponovo u centar grada. Svaki grad ima svoju specifičnost, Čačak ima svoju, Kraljevo verovatno svoju, ja ne znam situaciju u Kraljevu, ali, kažem, naćemo zajedničko rešenje, siguran sam, i sa romskom populacijom i sa meštanima Košutnjaka da dođemo u zajedničko rešenje. Da. Počelo je uređenje šetališta ispred gradske uprave. Dokle će ići to uređenje i šta je ono što će se sve raditi tim novcem koji je dobijen od vlade Srbije? Čini mi se 30 miliona dinara da je namenski opredeljeno Gradcu za uređenje užeg centra grada. Mi smo za novac koji smo dobili iz tekuće budžetske rezerve Republike Srbije opredelili da sredimo uže gradsko jezgro. Pre svega, mislim, mi smo ga prozvali radna verzija Rimski trg. Zašto Rimski trg? Pa zato što je ispred Rimskih termi. I to je onaj donji plato od šetališta ka Domu kulture, odnosno ka trenutnoj lokaciji gradske biblioteke. Sam plato gradske biblioteke i najveći novac treba da ode na uređenje tog prostora. Takođe, i deo od gradskog šetališta ka Pelivanu, dakle, taj prolaz koji je takođe opredeljen za to, i onaj deo ispred gradske uprave, to je nekih 910 metara kvadratnih, ako se ne varam, takođe bude pešačka zona sa mobilijarima, sa drvoredom, klupama, cvećem i tako dalje. Mislimo da je to naše ogledalo, naša slika. Radit ćemo, siguran sam, ove godine i
rekonstrukciju fasade ekonomske škole iz polja i iznutra, takođe i starog načelstva, kompletnu zgradu i fasade u celom obuhvatu. Kao što znate, mi smo da opredelili još 5 miliona iz u ovom rebalansu budžeta i za pomoć opštoj bolnici u Čačku za porodilište i angio salu. Dakle, ove centralne funkcije će se završiti, zavisi da li će vremenski uslovi dozvoliti i sama procedura nabavki, ali krenut ćemo ih sigurno ove godine, završit ćemo ih delom ove godine, nastavljamo sledeće godine. Ideja je, naravno, već ranije potekla koju mi podržavamo, zaista da se na gradskom šetrištu na tačno definisanom mestu za to i postavi monumentalni spomenik županu Stracimiru, koji to svakako zaslužuje, i da grad Čačak ima zaista ovo najuže gradsko jezgro, veoma lepo i ambientalno uređeno, kultivisano, i onda idemo naravno u drugu zonu, odnosno i ovo ekstra zona, kako je zovemo, idemo u prvu zonu, u drugu zonu, ali ne zaboravljamo ni seosko i prigradsko područje, reciklažnim ostrvima koje izgrađujemo na seoskom području, podzemnim kontejnerima na gradskom i prigradskom. Takođe podižemo i nivo svesti, ali i mogućnost komunalnog otpada tamo i selekcija komunalnog otpada želje da ta suva frakcija dostigne i 20%, da bi imali i veći prihod naša javna komunalna preduzeća, pre svih komunalaca. Da. Dosta još ostalo pitanja, pa ćemo morati malo da budemo brži. Infrastrukturni problemi u Bresnici, nedavno smo tamo bili na seoskoj slavi, selo bez vode, putevi, već ste rekli da će se nešto raditi, škola nema salu i kuhinju, čini mi se da je škola u Bresnici i u Trnavi jedina škola koja su ostala da nemaju sportsku halu. Šta možemo da kažemo? I u Trepči. Da, imamo tri seoske škole, Trnava, Trepča i Bresnica. Pa rekao sam već šta ćemo raditi sledeće godine, to je jedan najveći, skoro 3 km, 2900 metara je ta saobraćajnica koja ceo levi krak, ako gledamo ka Kniću, obuhvata. Jedino rešenje postoji za vodovod, ali nemamo projekat, naravno, i malo je degutantno da sada neko meni spočitava zašto Bresnica nema, kada je zaista imao sve alate da to uradi već mnogo ranije, kao i fiskulturnu salu, ali kažem, to su više izazovi nego problemi. Mi ćemo, siguran sam, uraditi fiskulturnu salu u Bresnici u sva tri sela koje nemaju fiskulturne sale osnovne škole, i Bresnici i Donjoj Trepči takođe. Pre nekoliko dana je bilo 120 godina od osnivanja školstva uopšte u Donjoj Trepči, sa veoma skromnim sadržajem za fizičko obrazovanje, odnosno to su neke učionice koje su pretvorene u taj deo. Gradit ćemo tvrdu gradnju, dakle bez montažnih, kao što je nekada bio neki predlog, u sve tri, i Trnavu, i Donju Trepču, i Bresnicu. Sigurno, što se tiče vodosnabdevanja, budžetom za 2018. godinu opredelit ćemo sredstva za projekat. Projekat da bi smo ušli u tu investiciju, i naravno da ćemo ući u razvoj i vodovodne mreže u Bresnici. Bresnica je, ako se ne varam, drugo selo po veličini u bivšoj, odnosno u Srbiji. Susedno selo Mrčevci, dosta se priča o Kupusijadi, čini mi se neke brojke govore da je čak Kupusijada ove godine bila posvećenija od Guče, ali nažalost malo je što urađeno na podizanju infrastrukture, tako da smo u nedelju kada je dunuo onaj vetar imali zaista problem. Oblak prašine. Da, oblak prašine. Hoće li se i da li će se šta raditi na podizanju infrastrukture u Mrčevcima? Sve manifestacije koje imaju tradiciju imaju zaista ono što je najvažnije, konzumente. Tamo smo vidjeli ljude iz Kanade i Švedske, naravno iz svih krajeva Srbije. Kupusijada je već postala brend za Čačak i to je dobro. Zaista mi želimo da podižemo sve te manifestacije koje imaju taj sadržaj nacionalni, kulturni, kulturološki uopšte, i na Kupusijadu i na takmičenje 30. To je bilo ove godine u Pristonici, i na neke druge ruralne sadržaje u ruralnim delovima. Hoćemo, investirat ćemo u Mrčevici, investirali smo ove godine u saobraćajnice, put za Vujoviće, uradili smo i ono što je najvažnije, seoske puteve tamo gde prolaze autobusi za školski autobusi za decu. To je bio prioritet svih prioriteta, vodosnabdevanja takođe, Moravac
ima svoje ingerencije, radi svoj posao zaista dobro. Sa tim brojem izvršioca koji imaju, želimo da sva javna preduzeća, pa i Moravac, opremimo sljedeće godine sa mnogo, mnogo više sredstava za rad. I sa kamionima, i sa tarupima, i svim onim što je neophodno, kao i gradsko zelenilo i komunalac, da mogu da obavljaju svoje poslove na najbrži, najefikasniji način. Radit ćemo Mrčevcima sljedeće godine također puno i mislim da će Kupusijada s vremenom postati još atraktivnija. Posebno, kažem, raduje što je ona zadržala taj svoj izvorni oblik i što ima svoju publiku. Aerodrom Lađevci, da li ima pomaka? Vidjeli smo da je dolazio turski predsjednik nedavno u Srbiju. Koliko smo čuli i pročitali, 10 miliona dinara, 10 miliona dolara koji su bili planirani za aerodrom i dalje stoje na računu. Da li će ih država povući? Da li ste optimista? Da li možemo očekivati? Ja sam optimista. Ja sam imao nekoliko razgovora sa njegovom ekscelencijom, ambasadorom Turske i u Beogradu i Čačku. Veoma kratko i u Beogradu viđenje sa delegacijom predsjednika Erdogana koja je došla u Srbiju vezano za pre svega poslovne ljude i investitore. Oni su željni da taj grant od 10 miliona dolara se definiše i da se jednostavno iskoriste. Naši građani znaju da je grant u stvari donacija, to je poklon novac. Na nama kao gradovima koji su najbliži aerodromu Morava u Lađevcima i grad Kraljevo i grad Čačak, uradili smo dosta toga i sve ono što je do nas mi smo završili i uradili. Optimista sam, zgrada je završena u funkciji, ostaje, kao što znate, ne mali novac. Projektne cene idu od 24 pa do 28 miliona, to je sada sve nedefinisano. Problem površinskih voda, produženjem i proširenjem piste, ne želimo da ugrozimo našu Katrgu, Adrana i sva ona sela Obrvu nizvodno ka gradu Kraljevu. Dakle, to je veliki novac. Ja sam ubeđen da će u narednom periodu aerodrom Morava biti u funkciji, da će biti i za civilne i za kargo letove, što nama veoma važno, jer želimo da budemo i industrijski, ali turistički centar zapadne Srbije. I mene raduje zaista su Kraljevo, Čačak i Loznica prepoznati od vlade Republike Srbije, od predsjednika Republike kao fokus u narednom periodu i to se već na delima vidi. Da. Objekat Centra za socijalni rad, bilo je dosta priča o tome, ministarstvo se prihvatilo da uradi projekat, pa na kraju odustalo, sad je to na gradu, hoće li se konačno krenuti u dogradnju objekta? U pravu ste, prethodni saziv vlade je u svom planu stavio projekat Centra za socijalni rad u Čačku. Nova vlada i novi ministar su odustali od tog koncepta. Mi smo reagovali tako što smo mi naša sredstva opredelili za projekat i ovim rebalansom također ta sredstva stoje. Mislim da će se veoma brzo završiti taj proces, da ćemo izabrati izvođača za projektnu dokumentaciju i onda vidjeti koliki je predmet i predračun za izgradnju, odnosno rekonstrukciju i dogradnju, i siguran sam da ćemo do kraja sljedećeg godine rekonstruisati, dograditi i nadgraditi Centar za socijalni rad i imati kompletan sadržaj na toj lokaciji u Kneza Miloša. Ali ne samo to, siguran sam da ćemo, planiramo sljedećeg godine da konačno pustimo funkciju i zgradu Crvenog krsta u ulici Vojvode Stepe, koja također stoji dugi niz godina u nekoj završnoj fazi, nikako da se ona stavi u funkciju. Također ćemo to sigurno sljedećeg godine uraditi. Što se tiče Doma zdravlja u Ljubiću, nekako su utihnule priče o tome, da li se odustaje, ne? Ne odustajemo, nisu utihnule priče. Plan centar koji obuhvata i taj potez od kružnog toka u Ljubiću, pa ceo centar grada je u završnoj fazi, očekuje se javna rasprava, odnosno rani javni uvid i javni uvid u taj plan i očekujem da ga u prvoj polovini godine i usvoji Skupština grada. To je osnov, naravno, da možemo da gradimo dom zdravlja, radit ćemo ga sigurno, ali ćemo umeđu vremenu, tokom sljedećeg godine, i rekonstruisati ambulantu, odnosno sadašnji dom zdravlja u Ljubiću u Kninčaninoj ulici, da ona bude i dalje u funkciji. Kada izgradimo dom zdravlja, ona će biti kao neki urgentni centar ili ambulanta, a taj deo, pored doma zdravlja, tu će biti, planiramo da tu bude i sadržaj i policijske uprave za dokumenta, da građani sa leve obale
strane sa leve obale Morave ne moraju da dolaze u centar grada, onda malo ćemo i dislocirati gužve da mogu sva ona dokumenta koje uzimaju u MUP-u, u Čačku, da mogu da uzmu i na toj lokaciji. Ideja je da tu bude jedna vatrogasna jedinica koja može da deluje od Miokovaca pa do Bresnice. Sport. Ovih dana se dosta govori o fudbalskom klubu Borac. Dosta je grad, čini mi se, pomogao u poslednje vreme. Aktualna priča o štrajku fudbalera. Ima li štrajka? Pa ne znam, to zaista nije na mene. Da li je obustava rada ili je slobodni dan, ne znam. I to je naravno sasvim normalno i prirodno da ljudi koji se bave, koji žive od toga, da zahtevaju novac. Grad čini sve što može zaista da pomogne sportu uopšte, i preškolskom i školskom i naravno vrhunskom sportu. Novca nikada nije dovoljno, sredstva su takva kakva jesu, na kraju krajeva imate i ograničenja u dotacijama. Grad Čačak tu otišao i korak, ja mislim, bar možda i subjektivno, više nego ranijih godina, da opredeli više sredstava i košarkaškom klubu Borac i fudbalskom klubu Borac i svim ostalim klubovima i školskom sportu. Osnovali smo, kao što znate, i Čačanski sportski savez, konačno posle, ne znam, 14 godina od potreba da se uopšte taj savez osnuje. Ono što je važno jeste da se kroz Čačanski sportski savez svi registrovani klubovi koji moraju biti članovi saveza delegiraju za novac i da će preporuka sportskog saveza tačno po kategorizaciji Sportskog saveza Srbije biti opredeljiva. Dakle, mislim da to je najpoštenije da sportisti i sportistima dodeljuju sredstva, opet kažem po kategorizaciji, odnosno na rang takmičenja, na uspehe uopšte naših sportista. Imamo sa čime da se dičimo u sportu i unazad decenijama, a evo i sada zaista u košarci igramo ABA 2 ligu, dobro nam ide, mislim da kroz ovu KLS ligu smo opterećeni sa mnogo većim brojem utakmica, skoro 60 utakmica imat ćemo u jednoj sezoni, ali imamo dobar tim, dobar stručni rad i mislim da će to da rezultate koje mi očekujemo. U ostalim sportskim klubovima zaista svodi se zaista na entuzijazam ljudi, na ljubav, emociju, pogotovo na seoskom području. U svakom selu imate nekoliko, ja ih zovem iz Milošte, fanatika koji vole sport, ali zaista selo bez fudbalskog kluba, crkve, škole, kulturno-umetničkog društva nema neke druge sadržaje. Mi radimo na tome da imaju i sadržaje, naravno, i kroz obrazovanje i kroz predškolske ustanove, imaju bolju komunikaciju sa gradom kroz mnogo bolje prevoze, autobuske linije, tako da infrastrukturu, naravno. Mislim da sport u Čačak ima zasluženo mesto, uvek može bolje i treba više i sredstava i mogućnosti, ali kažem, ova definicija i sistemsko rješenje kroz Sportski savez je veoma dobro, zakon to nalaže, zakon to definiše, Sportski savez Srbije ima kriterijume i mislim da će biti mnogo relaksiranija situacija uopšte u budućnosti. Samo da bude više publike, naročito na košarkaškim utakmicama, ali dobro. Znamo vas kao vatrenog navijača Partizana, košarkaškog kluba. Posle ovih poslednjih promjena, da li ste i dalje navijač? Pa moja najveća ljubav je Borac, zaista u svim sportovima i svim segmentima. Ja nisam nikada ni krio da sam lokal patriota, volim svoj rodni grad, ovde sam rođen i odrastao, ali ja sam treća, moja deca četvrta generacija koja navija za Partizan. U svim sekcijama, fudbal, košarka, vaterpolo, rukomet, odbojka, imamo najveće društvo na Balkanu. Bio sam jednom 4 godine u košarkaškom klubu, 90. godina i 6 godina u sportskom klubu, odnosno fudbalskom klubu i u skupštini član upravnog odbora. To je ljubav i emocija, naravno, uvek. Jednom partizanovac, uvek partizanovac. Mislim da se navijači Partizana, ali i Borca, prepoznaju po tome što su lojalni i što su ona krilatica naša za Partizan se, za druge se navija, Partizan se voli. Dobro. I na samom kraju, nova godina se bliži, hoće li opet biti dočeka? Prošle godine ste podelili javnost. Da. Sa lepom vremenom. Da, bit će dočeka naravno svake godine i to građani zaslužuju i ne samo građani Čačka, već iz ove regije, da kažem, Moravičkog okruga na Gradskom trgu. To je već na Domu kulture, taj javni poziv je u toku, izvođača će oni odabrati, da ne budem lažno skroman, naravno i uz moje sugestije, ali bit će i nova godina naravno na Gradskom trgu, bit će i srpska nova godina na Gradskom trgu. Trudit ćemo se da u budućem periodu i kroz priču i neke druge sadržaje, urbane kulture, mladih rock sastava, imamo što više sadržaja na Gradskom trgu, onda on nam to daje neku
i lepšu, na kraju krajeva, sliku o gradu, ali i sekundarno naši ugostitelji i hotelijeri, svi su zadovoljni, mladi imaju neko centralno mesto za izlazak i mislim da, pored Morave, tokom letnjih meseci, da je Gradski trg treba da bude mesto okupljanja. Gospodin Todorović, hvala vam puno što ste bili naš gost večeras. 90 minuta je brzo proteklo, neka pitanja nismo odgovorili, ali biće prilike, naročito sada ide usvajanje. Hvala vam, hvala vam puno i evo da iskoristim priliku da našim sugrađanima čestitam krsnu slavu Đurđic, da budu živi i zdravi, da budu optimisti i da svi zajedno radimo na dobrobit Čačka. Hvala vam još jednom i puno uspeha u daljem radu. Hvala. Poštovani gledalci, vam hvala na pažnji i poverenju i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Telemark. Prijatno večer.